Evo ovako moram da vam pokažem šta je to debil ljudskog roda. Ovaj lik preko puta svaki dan vežba. Ali ja ne znam kakve su to vežbe, pošto u životu nisam vidio ništa tako ni na televiziji, ni na filmu, ni na internetu. Pa sam zato odlučio da ga stavim na internet. Ima to neku stomačinu, ne znam, izgleda mi kao trudnica, ali ću pokušati što mirnije da ovo snimam, pošto je dosta daleko, uključen mi je zoom. Ali moram da vam pokažem te pokrete. Njegove vežbe su uglavnom šetnje i neko bacanje, čupanje komarčivih krila i tako tih stvari. Evo, prosto na ome. Mislim se dokle doseže ljudska glupost. Evo. Ajde, bataj se malo, još. A ja sad se ogledam u tim prozorima, šta li radi, nije mi jasno. Mislim se, dobrodošli slikom u Srbiju. Sad će šeta se, baci još koji put. Ajde ninja. To je naš, inače, mi ga zovemo ovdje ninja. Sad će me još malo zamaći, ajde vraći se. Ne ideš valjda kući. Ništa, ako nastavi njegovo bacanje, nastavit ću s njima, ga ovdje ću pozirati.